Više godina unazad, gospodine Kostiću, sećam se kada smo razgovarali prvi put, kada je maltene počela da radi slobodna zona, najavljivali ste jednu pojačanu marketinšu aktivnost, analizu tržišta, prisustvo na važnim forumima, kontakti sa partnerima itd. Da li je to zapravo sada, ali opet mogu da kažem da se u tome ne posustaje, da li je to zapravo sada rezultat svega toga da je slobodna zona Pirot među 50 najboljih? Pa moram mnoge stvari da se ispune. Normalno je, mi u ovom trenutku poznajemo sve koji se bave slobodnim zonama u svetu, poznajemo i direktore glavnih slobodnih zona u svetu, predsednike tri udruženja postoje u svetu, sa svima se lično znamo, neki od njih su bili ovamo, neki očekujemo da dođu. Međutim, ništa to ne bi moglo da se desi ukoliko mi ne bismo imali ono što imamo. Svake godine veliki priliv direktnih investicija, povećanje uposlenosti, povećanje broja kompanija koje rade, a naročito u proizvodnji. U ovom trenutku imamo 17 kompanija koje su proizvodne u zoni. Napravili smo jedan mali nukleus malih i srednjih preduzeća koja rade za ceo svet, a u isto vreme rade i za druge kompanije veće u granicama zone. Izvoz iz slobodne zone Pirot je 2015. bio 750 miliona evra, prethodne godine 700 miliona evra. Kad kažem izvoz, mislim na obrt, a izvoz je bio 400 miliona evra, tako da pogrešio sam. Ali nadam se da ćemo i taj cilj da postignemo u kojem sam sad rekao za neku godinu. Tako da, u principu, Financial Times tri godine za redom je ocenio slobodnu zonu kao jednu među najboljim u svetu, među 50 najboljih po različitim kategorijama. Nadamo se da će ove godine rezultati nisu objavljeni, ali imali smo posetu predstavnika Financial Timesa da nas ponovo pogleda, da vidi kakvi smo, šta radimo i da li zaslužimo i dalje da budemo u društvu tih najboljih. To rangiranje Financial Timesa nam mnogo znači, u svakom slučaju u okruženju, u Bugarskoj, Makedoniji i ovim ostalim zemljama. Zna se za nas, prepoznatljivi smo kao slobodna zona koja je uspešna i na neki način to je to. Rekli ste 17 jakih velikih kompanija posle u slobodnoj zoni. Vi ste se upravo zalagali kao direktor da se obezbede povoljni uslovi za privlačenje stranih investicija. Koliko ste, i uopšte domaćih investitora, koliko ste u toj nameri uspeli? Nekada i davnih 96. godine, mi smo bili prvi grad koji je uveo pogodnosti, gradske pogodnosti u granicama slobodnih zona. Tako da su mnogi opštinski porezi i različite takse bile nula u slobodnoj zoni. Nisu se plaćale. Ovih dana, za neke od narednih sednica Skupštine, mi smo predložili još jedan plan za pogodnosti koje bi trebalo, za nove pogodnosti lokalne samouprave u granicama zone. Nadam se će na nekoj od sledećih sednica biti usvojene. Ono što smo predložili sada, normalno govorit ćemo o tome kad bude usvojeno, još na neki način nijedan grad ne primenjuje. Tako da mislim da idemo unapred, gledamo šta rade najbolje zone u svetu, gledali smo da koncipiramo i naš razvoj i našu strukturu kako to rade najbolje zone u svetu. Naprimjer, mi smo bazirali ono ne samo na državnim pogodnostima, ne samo na gradskim pogodnostima, što je bila naša inovacija, već i na jeftinim servisima. Tako rade oni koji su najbolji, tako radi u Dubaju, Airport Free Zone Dubai. Ona pruža različite servise, veoma jeftine, oslobođene poreza, u granicama svoje zone. Mi isto imamo set servisa za naše korisnike, počevši od izrade carinskih dokumenata, pa preko logistike, preko organizacije transporta, preko skladišta i svega ono što radimo. Izdajemo i naše objekte malim i srednjim preduzećima za proizvodnju ili za trgovinu. Tako da na jednom mestu, tu nam je carinska ispostava, carinski referat, na jednom mestu naši korisnici dobiju veoma brzo jeftine usluge i recimo obrada jednog kamiona u izvozu je nama oko 5 minuta. Tako da skoro je jedan od naših dobrih korisnika, Terry Engineering, na televiziji RTS-a rekao, nama je veoma važno da uvozno-izvozna komponenta kod nas uopšte nije važna, ne čekamo robe, one dođu kod nas, mi tu ne gubimo vremena. Znači, za njih je dosta značajno to da imaju jeftine servise. To je budućnost. Pripremamo se normalno i za logistički centar Pirot i za našu ulogu u njemu, a to će biti logistička usluga na koridoru 10, tako da ćemo malo proširiti ono što radimo. Upravo kada govorimo o transportu roba koji je jako važan, vi ste pokrenuli i tu se već podosta poodmaklo sa izgradnjom logističkog centra terminala.
Mi smo to uradili kao industrijski park, industrijski centar, industrijski park se razvijao, industrijski centar još nismo počeli. Treba da opština otkupi jedan deo zemljišta i trebamo da sa Ministarstvom privrede i Ministarstvom saobraćaja konačno apliciramo kod nekog od evropskih fondova za novac. Ovih dana očekujemo da novo formirano ministarstvo odrede sektore koji će biti zadužene za te delatnosti, da bismo mogli s njima da nastavimo nešto što smo radili. Mi smo uradili prefeasibility studiju iz jednog projekta Italbalk, uradili smo feasibility studiju isto iz projekta Evropske unije, uradili smo analize saobraćaja opet sa Evropskom unijom u ADB projektu, znači sve to bilo pomognuto sredstvima Evropske unije. I mi na neki način zidamo sada tu zgradu, govoreći evo Evropska unija ulagala prvi put 10.000 evra, pa onda 700.000 evra mislimo da toliko košta feasibility studija koja je pokazala feasibilnost i sada su na redu projekti. Ako je već ulagala, ona treba da nastavi da pomaže u tom pravcu. Tu bismo opština Pirot bila nosilac, ministarstvo železnice koje je skoro nama poslala dopis u kome želi da s nama zajedno gradski centar. Tako da polako se ta, kako da kažem, ta mozak stvara, ali njemu treba dosta vremena. U pitanju 12 miliona evra, mi taj novac nemamo ukoliko ne dobijemo produšku nekih od strukturnih fondova Evropske unije. Ako ocenjamo prvu polovinu godine, evo već smo zakoračili u septembar, kako biste vi ocenili naravno kada reču o poslovanju vaše preduzeće? Pa što se tiče poslovanja preduzeća za upravljanje zonom, mi svake godine bolje poslujemo nego prethodne, tako da i prvi šest meseci ove godine naše poslovanje bolje u odnosu na prethodnu godinu. Sa povećanjem broja korisnika, sa povećanjem broja naših usluga, servisa, sa jednostavnom širenjem slobodne zone i nekim rastom naših korisnika u zoni, na taj način rastemo i mi. Mi smo oni koji njima pružaju usluge, najvećima, Tigar AD, Tigar Tire su i ostalim našim korisnicima i onima koji su u oblasti trgovine i zajedno sa njihovim rastom raste normalno i dobro poslovanje samog našeg preduzeća. U ovom trenutku, šta se gradi u zoni? Koje fabrike nastaju? U ovom trenutku u zoni mi imamo tri otvorena gradilišta. Jedno je veliko, najveće, to je nastavak izgradnje, u stvari izgradnje magacina Tigar Tiresa, članom Michelin grupe. Posle toga D Company, kompanija iz Babušnice, završava još jedan veliki objekat u granicama zone. Skoro je završen i prvi objekat, prva faza kompanije Ireli iz oblasti drvne industrije. Tako da, kada pođete sada zonom, obodom zone, možete vidjeti da je to jedno gradilište koje u nekoliko punkta se razvijaju objekti. To možete vidjeti ukoliko idete autoputem ili novim pristupnim putem koji se sada gradi i to je jedna lepa slika. I na kraju našeg razgovora htio bih da vas pitam, nedavno ste bili u Plovdivu, o čemu se razgovaralo, saradnja sa bugarskim partnerima je jako izražena i Bugari su jako zainteresovani za rad u zoni i uopšte za partnerstvo sa našim prijateljima. U Plovdivu se sada gradi, pred kraj izgradnje jednog ličnog centra, baš onako kako mi želimo ovde da gradimo. Oni su znaju za naš projekat, žele da sarađujemo, došli su, zvali su nas da izložimo naš projekat i da vidimo dok je izgradnja došla, da razgovaramo o saradnji između Bugarske železnice, Luke Burgas i budućeg logističkog terminala Plovdiv. Jasno je njima na koridoru 10, kad će biti završen autoput za godinu dve, da ćemo mi biti jedan punkt logistike, a i oni su takav u Plovdivu na isto tom koridoru. Tako da, to je budućnost, mi se nadamo da ćemo samo požuriti s onim što radimo za politički centar Pirot i da ćemo moći da odgovorimo tim, na neki način, zahtevima i oblasti partnerstva.